I profesorka Jovanović i profesor Mitić kažu da je CERN kao jedan veliki mikroskop. Poseta ovoj instituciji koja se bavi fundamentalnim istraživanjem fizike elementarnih čestica bila je povod da zainteresovanima prenesu svoje iskustva i ispričaju priču o CERNu. U svakom slučaju biće jedan uvod, to je ta priča o nastanku sveta koja će polako da napravi ulazak u svet CERNA, da vidimo kakav je to sklop. U stvari vidjet će se da je CERN neka vrsta najjačeg mikroskopa na svetu. Znamo da mikroskopi mogu da vide ono što ne možemo da vidimo golim okom. Zagonetku o nastanku sveta u CERN-u pokušavaju da odgonetnu različitim eksperimentima. Nekima od njih prisustvovali su i profesori iz Srbije, ali stručnjaci iz naše države tamo rade svakodnevno. Mi smo imali prilike da se upoznamo sa onim što se tamo radi, da obiđemo dva eksperimenta i da čak siđemo 100 metara ispod zemlje i da vidimo šta se tamo dešava. I praktično su to ogromne energije, čestice se ubrzavaju, dolazi do njihovog sudaranja i na osnovu tih sudara naučnici zaključuju o strukturi, o svemu što se tamo dešava. Bilo je dosta i naših ljudi tamo koji su, uglavnom su to naučnici iz celog sveta u CERN-u, da kažemo, po znacima navoda, stvarno zaposlenih ima vrlo malo. Uglavnom su to ljudi koji rade po svim univerzitetima po svetu i koji tamo dolaze. Imali smo prilike da upoznamo naučnike koje možemo samo da vidimo ovako putem medija. Iskustvo iz CERN-a najviše je zainteresovalo učenike. Profesorka Nina Jovanović i profesor Mitić bili su deo grupe od svega 20 srednjoškolskih profesora iz cele Srbije koji su posetili CERN, a čiji je boravak podržalo i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Predavanje u gimnaziji održano je u sklopu obeležavanja Dečije nedelje.